Evo, nalazimo se bukvalno u centru grada i pokazujemo još jedan primjer dobre prakse i dobre saradnje sa upravnicima grada. Mada nije bilo lako, moram da priznam. Mi smo u našim zonama prioriteta definisali da je centar grada prioritetna zona za sređivanje fasada i pozvali smo kućne stanare, odnosno zgrade, da se jave na projekat koji smo, na konkurs koji smo raspisali da se uradi projektna dokumentacija, a zatim na konkurs koji smo raspisali da se sufinansiraju fasade zgrade. Tako smo uradili u naselju Češalj, prvu zgradu koju smo dobili, onako energetski efikasno sanirali i ljudi su tokom ove zime iskustva pokazali da su vrlo zadovoljni što se tiče grejanja. Nadam se da će ovog leta vidjeti šta znači izolacija za jednu zgradu i što se tiče raslađivanja samih prostorija. Druga zgrada koja je, da tako kažem, dobila najviše bodova na konkursu jeste kompleks zgrada, 7 ulaza ovde imaju blizu verovatno stotinak stanova u samom centru ulica Dragoševa. Ja se nadam da će oni dobiti svoju fasadu do početka grejne sezone. Zavisi i od njih, jer oni takođe učestvuju u plaćanju realizacije ove fasade. Mi pomožemo sa nekih 75-80% u realizaciji ove fasade, ali oni moraju da obezbede svojih 20% učešća da bi naravno radovi bili nesmetani. I kažem, nadam se da će ovo biti do početka grejne sezone. To će biti pre svega za njih korisno, ali će biti korisno i za grad, jer će dosta ulepšati sam izgled grada. Nalazimo se takođe blizu Solitera, koji je po raznim aspektima diskutabilan, da li je i vizualno dobar, da li je bezbedan i tako dalje, tako dalje. Tako da pozivamo i taj kućni savet da sa njima uradimo projektnu tehničku dokumentaciju za saniranje fasade samog Solitera, da podsjetim do tamo u podnožju Solitera je bila kotlarnica Soliter, odnosno u centru grada je postojala kotlarnica koja je sada ugašena i u narednom periodu nas očekuje da tu izvadimo, odnosno izmestimo cisterne koje su ekološki problematične i da ponovo i na taj način podignemo bezbednost čitavog grada i Solitera pre sve. Takođe će biti konkurs za sve ostale zgrade, dakle povećava se interesovanje, mi nemamo verovatno dovoljno novca da izađemo u susret odmah svim zgradama, zato i pravimo prioritete, ali dajte da pripremimo projektnu dokumentaciju, pa u nekim konkursima ministarstva, Ministarstvo energetike ima konkurs za poboljšanje energetske efikasnosti, možda, da tako kažem, proguramo i veći broj zgrada u narednom periodu. U svakom slučaju mislim da je ovo izuzetno dobra akcija i zbog ulepšavanja grada i zbog poboljšanja kvaliteta života u samim stanovima.